Dobar dan svima, evo jedna zapravo epizoda koji nije epizoda u onom klasičnom smislu, jedno kratko naše obraćanje povodom... Frtalj. Pa trudit ćemo se da ne budemo duže 10-15 minuta, a ovaj, u pitanju je ono što je sada zaokupilo pažnju svih ljudi koji prate popularnu kulturu, serije film, a to je zapravo vest da Miloš Biković ipak neće glumiti u trećoj sezoni Belog Lotosa. 12. januara kada je najavljeno da će Biković se pridružiti tom zaista sjajnom kastu ove vrlo gledane serije, da će glumiti sa Parker Posey i Tri tačke, mislim zaista sjajna glumačka ekipa, mislim svi koji vole srpski film i koji vole film uopšte bili su manje više zadovoljni time. Ja mislim da je oduševljenje prava reč, iskreno. Da, ja sam bila oduševljena. Da. Kažem manje više, pošto očigledno postoji neki koji nisu zadovoljni, ali sad pitanje je koliko su ti, koliko ti ljudi zaista i vole film. Da, pitanje je čime nisu zadovoljni. Da. Ako pričamo o izboru za White Lotus i uopšte za tu ulogu koja je mnogo interesantna. Ovaj, šta je, kako beše ono, trebalo je da igra... Health guru. Rusko health guru. Da, mislim da je ideja odlična. Da, ako nisu zadovoljni sobom možda, pa zbog toga. U svakom slučaju, eto, Ukrajinci su se pobunili sa tog nekog zvaničnog naloga na mreži X je... Pa ne, to je ministarstvo, njihovo ministarstvo inostranih posla. Da. Ovo je definitivno priča ono što se kod nas zove onaj Zaudi pop koji krštava Jarić. U trenutku kada treba da se bave mnogo važnijim stvarima, oni se bave bacanjem prašine u oči svojim počinjenima pobejcima, znači tako što se bave Milošem Bikovićem, optužuju ga za genocid, meni to te optužbe... Za podržavanje. Dosta, Ma hajde što se bave Milošem Bikovićem, nek se bave HBO-om. Da, to vezima, uskrat to je firma. Da, to je jedna firma. Meni to jako mi vuče na ono što možemo svi da iskusimo u svojim ličnim egzistencijama, da kada čovjek ne može da reši neki ključni problem, on izmaštava, pa onda rešava neke periferne probleme i teši sebe da je nešto uradio za taj dan, tu sedmicu, i to je ovo. Ukrajina ima velikih problema, naravno da većina ljudi ogromnih želi da se rat završi, rat se naprosto završava na štetu slabijeg, i to smo iskusili svi mi, i naši lični individualni ratovi i sukobi se završa tako što uvek jači nadvlada, ali ovo je zaista njihovo bavljenje, znači tih koji su se time bavili, znači unutar tog ministarstva ili već tih službi, je čista zlob. Ovo je jedna da se napravi privid da je nešto urađeno. A suštinski sutradan novi sviće i sve je manje više isto i nastavlja se mučnina rata koja je manje više ista na kod horizontu da se vodi. Da li je rat ovog ili onog tipa, to nije važno, rat je a priori neprirodan, rat je neprirodna pojava, ali je toliko prisutan. Tako da meni ovo čisto iživljavanje bilo i ne vidim šta se time dobija. To je jedna sitna pirova pobjeda koja antagonizuje. Ma kako, to nije pobjeda, mislim, to je stvarno... Ne mislim sam pobjeda u smislu birokratije, da je neko rekao, evo, sad uspeli smo, onaj glumi. Da li nekome kome je tamo porušena kuća ili je stradao, briga uopšte za HBO, da briga odnosno, da, njegovu porodicu, ajde da budemo precizniji, briga za HBO, briga za White Lotus u krajnjoj liniji za... I ruskog gurua, da. Za ruskog health gurua, koga će igrati bilo Miloš Biković, a može da igra i, ne znam, Michael Cera. Dobro, može bilo koji, može bilo šta. Mislim, i serija Miloša Bikovića bi bila nama zanimljivija, ali definitivno je ponuda glumaca takva da će za svakog naći. Ali marketinjski je to zanimljivo. Znači, ti dobijaš najpopularnijeg ruskog glumca u seriji, znači u jednom, da kažem, streamer formatu. Približava se, znači, nekoj drugoj publici. Tako da ta ideja, ne znam da li je to Whiteova ideja, da dođe Biković ili čija, dobra u suštini. To odlična ideja, mislim, da. Mi smo kad pa smo komercijalna u krajnjoj liniji. Pa dobro, ne sa tačke gledišta Rusije, Biković ima tu simboličku težinu tog kulturnog kapitala, pošto je i srpski glumac. Naravno. Mislim, u trenutku kada se sve nešto klima i kada je teško pare zaraditi, i zarada sa ovdašnjeg tržišta je značajna korporacijama.
Ali očigledno nije u toj Megiči možda. Dobro, mislim, približio se Biković svakako Rusiji sa te jedne strane i to bi državljanstvo i tako dalje. Počasno. Da, pa dobro, mislim, svaka čast, ali to ima svoje posledice. Koje su se evo ispoljile sad u ovom. Da, malo je zastrašujuće ako znači ne počasno državljanstvo ili gde u čijim filmovima igra utiče na umetnost, odnosno njegov sledeći potez u karijeri. I to je zaista onako malo zastrašujuća činjenica, se to danas u svetu može desiti. Pa toga ima sve više. Pritom nekome koji je vrlo odmeren u medijima, naravno, koji izjave daje jako promišljeno. Pa da, čak nisu ni uspeli da nađu da. Nije se ni bavio tim, on je generalno govori uvek o strahotama rata, o kojem apsolutno kao generacija može da priča, jer se i seća kako je to izgledalo kod nas. Tako da nekako, meni ovaj potez nejasan. Sad pitanje je s čije strane je to zapravo raskinuta saradnja. Nije baš sasvim jasno ko je tu koga nogirao. Pa ja mislim da je to da nije to kreativna odluka, nego neko ko je u Netflixu. Zašto Netflixa? HBO Max. HBO Max Discovery ili kako već sad to. Uraš me zbuni. Tako da, nekako, ne znam, mi smo pričali pre nekoliko podcasta o Bikoviću i mislim da smo se baš dotakli te njegove potencijalne američke, odnosno, ajde nazovimo je hollywoodskom karijerom i nekako ovo me zbog toga nije iznenadilo, ono što kojeg smo zaključaka tada došli. Tako da, ko zna zašto je ovo u stvari dobro, ono, naša standardna fraza. Nek smo živi i zdravi, pa polako. Naravno. Ali opet ta njegov obraćanje, odnosno PR pristup je spektakularan i ovo je njegova PR pobeda. Kogod je napisao, ja želim da verujem da je on lično, naravno, ili neku saradnji sa njim. Pa dobro, ne mogu da. Ne, razumljivo, ali osjeća se taj lični touch, odnosno barem provera nečijeg pisanja, tako da u tom smislu apsolutno može da bude miran. Dobro, da, mislim, lepo je napisano. To zaista, on je istakao to da je on zapravo i odrastao u zemlji koja je bila ugrožena ratom, da je provodio ono dane u skloništima koji što smo provodili manje više svi mi, jel? Da. I zahvalio se, očigledno da je imao podršku, mislim da bi ni bio izabran da nije imao podršku unutar te ekipe koja radi ovu seriju, ušao u tu priču, bio je nadomak snimanja, ali eto, očigledno da je ovaj politički aspekt prevagnuo, pa sad. Ali, pazite, to snimanje treba krenu u martu. Da li je ovo realno da se ovakve odluke donose? Pa dobro, očigledno se sve ubrzava. Mislim da je ovo najgore od svega što smo mi sad ovdje imamo primer te kulture otkazivanja, odnosno cancel culture, koja sad više ne ide unazad nego napred. Da. Ovo je, znači, imali preventivno. Smo to preventivno, što je, mislim, samo druga reč za cenzuru. Mi, Đorđe i ja, smo bivali na tim festivalima gde su dolazili i gosti iz inostranstva ovdašnjim i bili smo svedoci u par navrata da se bahatog ponašanja ukrajinskih gosti, odnosno sineasta koji su sada na vrhu sveta, ali to je stvarno opet sa druge tačke gledešte dobro i odraz neke ne samo lične kulture, nego mislim ličnosti kao takve, da li strukturirane ili ne. Ali to je zaista ništa. Znači, to su sitne vajde i sitne koristi u trenutku kada ne može se reši jedan krucijalan problem. I sad, da li će, na primjer, ukrajinski film biti vidljiviji? Šta to suštinski znači u trenutku kada u festivalu imate stotine i stotine filmova? Da. To je kap u moru. Šta to čini i šta sad seriji Belly Lotus znači ta sitna pobeda pakosna da ne glumi rusko-srpski ili srpsko-ruski. Ja mislim da oni nisu srećni. Šta da mogu biti, da. Ovo je produkcijski pakao za da, njih. Produkcijski pakao, nego mislim šta znači u ukrajinskoj strani to. Da pokazuju svoju moć tako što su napakostili HBO. Jaka stvar, šta da. Mislim, da. No, bile su i one prijave, sećate se, za bombe u školama koje su dolazili iz Ukrajine. Ma dok, to su već, da su lažne adrese, prave adrese, je pitanje. Ali ovo je zaista jedna posebno zlokobno ako se ima u vidu da kultura otkazivanja, odnosno taj cancelovanja, cancel culture, je toliko duboko pustila svoje besmisleno korenje da čak i oni koji su oslobođeni optužbi ne bivaju vraćeni na pozicije na kojima su bili pre
preobdužba. To je ni nemoguće, mislim. Tako da, na primjer, Kevin Spacey, koji je definitivno oslobođen svega za što je bio optuživan, što znači da je pred očima zakona on čovek koji je po toj osnovi bezgrešan. Pa dobro, u krajnjoj liniji ne možeš nikog optužiti pre nego što je suđenje... Da. Ali kako, on je, evo, on, sa, on, sada, on sada glumi u Vranju Tuđmana kod Jakova Sedlara, glumi u nekim italijanskim koprodukcijama. To mu je najveća kazna. Da, da, nema gore kazne. A to je čovek koji ima dva, recimo ima dva Oscara ili šta već, i koji je definitivno potrebniji svetu nego oni koji su ga otkazali. Je li tako? Tako da, mislim, ovaj, da. Sad pitanje je koliko to gleda gledaoce utiče u suštini. Ovo, jer recimo, opet se zakotrila priča, bar među mojim prijateljima, o seriji House of Cards, ko ljudi gledaju potpuno rasterećeni priču o Kevinu Spaceyu. Da, toga ne interesuje. Ljudi to u suštini ne zanima. Ne pričamo a ovo je, unapred. Da. Da, ali ovo je sad u stvari, to si dobro rekao, cancelovanje unapred. Znači, preventivno. Da, preventivno. Mm. I to je onako prilično poražavajući za umetnost i za kulturu, što je Biković u nekoliko rečenica jako lepo i napisao u tom svom saopštenju, jer podseća na neka ružna vremena koja ne bi trebalo da se dešavaju. U suštini, ipak smo u 2024. Mislim, evo, ja imam potrebu da lično cancelujem svaku Ukrajinca, svaku ukrajinsku javnu ličnost, mnogo ih je koji kače slike Stjepana Bandere, tamošnjeg fašiste koji je zgrešio smrt hiljada, stotina hiljada ili milion Jevreja, pa to ne znači da ću ići da čupam uši Ruslani. Mislim, ne mora nikad više dođe u Praljine, ili već kod Čačka, kod Velje Ilića, kod koja god drugo. Ali ovaj, ne znam, da ovaj stepen bahatosti nisam primetio, da ovo već sada se bavimo castingom. A da, ovdje u suštini se sad postavlja pitanje i jačine HBO. Da. Ok, neko je postavio video, to je on pitanje, ima pravo da postavi video, da, ima pravo na svoje i mišljenje i nazovimo i nekim dokazima koje su oni kao izneli. To je sve ok, to je neka državna politika, odnosno jednostavno to je njihovo pravo. Ali mene je ovdje u stvari iznenadila slabost HBO-a, koji generalno je oslabio pritiscima drugih streamera. I u defanzivi su. Da, i u defanzivi su. I ovo im je, pored True Detective, u suštini jedina zlatna grana na koju se kače u tom serijskom programu. I kao sad ti odjednom tako lako, mesec i po dana pred snimanje, se odrekneš nekog glumca. Ja sam imao da on će dobiti neku očetu novčanu. I to je super, radio ne radio. Da. To je taj fazan. To su pasivni prihod, ja o tome super. Sanjam. Da. Da, ja isto o tome sanjam, svi o tome sanjamo. Ali nekako, a opet s druge strane, oni se još uvijek nisu oglasili. To je u stvari prošlo kroz medije, zapravo njegovom. On je bio prvi koji je izbacio svoje saopštenje. Da, mislim da je na Variety, na Deadline-u već bilo pre njegovog saopštenja. Bilo da, ja to da, nisam da, mislim prema. Na Deadline-u je Biković napisao sa će. Če, to je da. Jako zanimljivo isto. Da. I neki indikator. A je li Miloš sa š? Mislim da jeste. Sve je napisano. Znači, kako treba da. Da, da. Dobro. Mislim, to je zaista pohvalno. U stvari zanimljivo je indikacija nečega. A opet ovi se drže kao HBO, kao produkcija kuća se drži dosta po strani. Možda to je neki dogovor da ga prosto puste da on dođe do izražaja i to je okej. Okay. Ili on prosto tako odlučio. Što mislim, onda tek ovo što, okay. Da, što, onda ovo što oni rade, ovo čutanje, to je neka moja taktika, onako, da te ignorišem, pa kad prođe, više nije važno. Imaju izbora, oni su do poraženi. Do utorka više niko se ne sviđa. Znači, ovdje toga, niko nije poražen. Znači, nije poražen ni ljudi iz Ukrajine koji su postavili taj video, izneli svoje stavove, nije poražen Biković, ovdje u stvari produkcija HBO ugrožena i poražena. I ja da sam na mjestu gospođe Franceske, koja je urednica, odnosno direktorka HBO drame i svega, dosta bih se zabrinula. Dobro, tamo je očigledno dosta velikih problema. Škrtarili su na onim Bambi, Barbie, duksericama. To je isto veoma indikativno bilo da nikad oprostiti. Da. Što nije važno, ali ovo je stvarno jedna velika onako mrlja i koja može biti dalekosežno i zanimljiva. Jest. I pogubna, da podsjeća me jako na ovdašnje navike tih nazovi liberalnih krugova koji jako lako lepe ljudima odrednice fašista i tako. To je jako tricky. Slippery slope. Da. I onda kao to ostane kao lepljenje etiketa, kao neka vrsta slobode izražavanja. Pa nije baš nije. Tako i da sad mislim u krajnjem slučaju
Mi smo imali ono kod mene na Facebooku da se javila ona Ukrajinka koja je oglasila da. Se da podsjeti da je on genocidaš. To bi bilo baš čudno. Dakle, ona došla uopšte do tvog posta. Da. On jeste javni, očigledno ali da, da ona googla, pretraže ključu reč. Ali to je zaista neka jako poraza nacionalne histerije. Znači, dignuto na peti da se bavimo time kao što se mi bavimo da li je neka pevačica na svom nastupu pokazala ovo ili ona, da li je neka izvesna Jadranka Bregtarević nešto pevala, mislim žena peva kao nebitna je da je važno da, to ne rešava suštinske ništa probleme, suštinski tamo problem, je dalje da. rat, tamo i dalje ljudi ginu i rat mora, mislim rat se prirodno negde završava, ljudi moraju da nastave da žive, tako da ali to neću ja podučavati, valjda to znaju oni bolje od mene koji imaju neposredno ratno iskustvo. Ovaj, njegovo saopštenje je odlično, ili saopštenje njegovog tima, lepo izvagan taj lični emocionalni, introspektivni, taj neki, i kratko je, što je jako, lepo, a dostojanstveno, da se ne pristaje na to, a vi radite što god hoćete. Naravno. Da. I evo, to je kao, to je jedna zanimljivost, kao to je jedna parafilmska crtica, ali naprosto svi mi koji volimo film smo i navikli da se često pričajući o filmu bavimo i nekim usputnim fenomenima. Koji su nekad i zanimljiviji, možda će na kraju se ispostaviti, ne bih volio da je tako, da treća sezona Belogotosa bude manje zanimljiva nego ova priča. Ali pazite, jesu sam ja ne znam da ste stigli da pročitate, ali White je negde pričao kako on negde u novembru, recimo ove godine, kao je završava baš i dao gas po scenariju. Da. U novembru 2023. On završava scenariju. Da. Iako, okej, možda sam ja nešto pogrešno razumela, pročitala sam posle ponovo. I da, tako je negde. Kao sad bit će duže, više epizoda. Fokus je na ubistvu, kao prvo je bilo, prva sezona je bilo novac, pa onda seks i sad ubistvo. Tako da dosta je to sve onako. Pa dobro, mislim, on je statičan, naravno, i to je normalno. Ali mislim, i posle ono, to ti je kao život, svet posle ljudi, ovo će biti Beli Lotus posle Jennifer Coolidge. To je, da. Ne, čak se to pominjalo kao da će da je vaskrsnu, verovatno neko sećanje ili nešto, ali kao, jer dosta je teško bez nje. Da, to je, jer to ona je simbol te, da. Simbol te serije, ne sjećaš se nikog. Ok, sjećamo se malo Tia Jamesa. On je simpatičan. Pa da, Tia Jamesa i ovih drugih lepih. Da. Da. Dobro, Obri Plaza i šta znam. Ali eto, prosto, da, tako se desilo. Ne znam šta da kažem. Još jednom se potvrdilo ono što smo pričali u podcastu koji obavezno pogledajte o Bikoviću i o filmu Sluga 2. Da Biković ume PR. Da, da. He does PR like a pro. Dobro, mislim, eto, podrška. Podrška ugražena. Zaista čovjek ne zna koga ovdje da podrži. Meni je žao iskreno svih koji su uključeni u ovu priču. U svakoj podeli, u svakoj priči, eto, podrška za onu ugroženiju i onu stranu koja je na većoj vetrometini. U ovom slučaju to je ona. Ovo je zaista priča bez realnog pobednika. Dobro, ne plašim se ja za Bikovića. Mislim, da, ima on šta da radi i radit će. Ovo jeste bez veze. Ja sam malo, krivo mi je zato što kao gledalac me je zanimalo to da vidim. Jeste. Te interakcije i tako dalje. To bi mi bilo jako zanimljivo. Uloga, tako bi bila specifična za njega, tako nešto. Ja sam se ono plašio, kažem da ćemo ruskog mafijaša da glumi, da, ali nije. Da, o tome nije. Smo pričali. Da. Ne, baš je šmekerski izabrano i s njegove strane i onoga komu je to jeli ponudio vratno njegovih i agenata. I bit će jako zanimljivo ko je sad rikastov, koga su sad odabrali da uskoči u mjesto. Tako dobro, jedan nekog Ukrajinca kao da se napravi ta žalost. Kao da već ima šala. Zelenski se preporučio. Da, pa dobro, mislim, ali stvarno. Za početak neka prestane rat, a onda nek se bave, nek se bave filmovima. Strašne su sve to stvari. Mislim, tam rat kao to je. Užas. Mislim, iskusili smo i mi nešto slično. Kako ne? Ali to su strašne zaista stvari. Da svodiš na seriju koja je komercijalna i u krajnjoj liniji privatnu firmu. Da, mislim, proizvod je to. Nije to državna firma, pa kao sad. Ne, ovo je baš ovako detinjesto ponašanja. Dobro, vidjet ćemo kako će se HBO u stvari u cijeloj priči postaviti. Pa on se već postavio, nema tu šta. Mislim. Dobro, da, okej. Okay, u smislu ona misli kako će nastupiti. Pa da. Kao Zoran, ono, ignorisati. To je to. Da, moj životni stav je to ignorisati i samo ignorisati. E pa dobro, ja bih drugačije. To bi ovdje, da završimo sa tom idejom, ignorišite sve što ne možete. Da podnesete. Da podnesete. To je to. Živeo Beli Lotos, sad smo to malo stavili po znak pitanja, Jennifer Coolidge, Parker Posey će se snaći već, ja ću gledati samo zbog nje, tako da ostajem. Tako da to je dobro. A
ovima drugima, nek se bave malo više sobom, to bi bilo svakako bolje. Idemo dalje. Sebe se. To je bilo to. Hvala. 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 Hvala.